Nema danas sirotinje, ja prvo kažem o sebe. Kogod se zdravi može raditi. Slušaj me, da je bilo ko što sadina, kad sam ja svoju djecu Nije bio ramao. Mali na ovi sadi ko sam. Imaš malne, imaš krastavce, narod moli Boga da dođeš. Neće niko. Neće, evo mi, ja molim, ja sam sam kad treba kopati. Neće. Ja iza hoda. Koliko mognem kopati, toliko ću usjeti. A kad dođe meni, ja ću ga i dočekati. No, monak malo kazni. No, monak malo kazni. Da će onome ko nema ruke, ko nema noge i ko baš ne mre raditi. Hej, nisam ni ja imala. Ko što no, nisam imala. Ali nisam ni pročija kuću ošla pa rekla, hej, moja djeta nema šta jesti. Zavrni da, rukave malo, pa će imati. Omrkli smo danas, Boga mogu vam reći. Da, nahodali. I mi smo šlag na tortu stavili vas dvoje. Da malo bacimo koji muhabet. Jeste mi dobro? Jesam. Znam da ste nas čekali cijeli dan, ali evo, rekao, šlag na tortu smo stavili. Jesu. Ti si već, imaš iskustva u medijima, ti si već glumla i u spotu nama, ili tako? Pa jesam baš, u pjesmi onoj Isako. Lijepo ti, gledao sam lijepo pa to, ono, baš ono... Pa on je mene pitao, bi li išla vojna, ja bio, jele, djeca, zašto nisi povola i to, trako, nije trebao, da trebao, išao bi on. O, veli, da si onda trebala, dok si bila mlađa, ako nije me niko ni zvao, da je zvao, ja bi išla, pa eto. Trebala djecu pozdjeti, nisam prije mogla, imala vremena, sad imam, nas dvoje sami baš. Sad ste sami tu, djeca sami. Su po svijetu, što bi se reklo, jel da? Pa. Jes, jes. Da. Petro imao, sami smo. Penzija? Jes, slovenska. Koliko već godina? 2001. godine, u novembru mjesecu. Mašo, ti s meni mladu penziju čini mi se, djedo. Pa jesam. Ja šta si, jel? Prevalo državu, Sloveniju. Koliko si imao godina kako si ušao u penziju? Imao 40 godina, tu ne. Da, vidiš ti to. Ti ko da si bio imao ono, beneficirani, ko da si jesam, radio u policiji? Jesam, 11 godina radio. Gdje si radio, djede? Sloveniji. O, dobro, a šta se radio? Lice svoju, u fabriki. Vojna fabrika to je bilo. Aha. Ti to izavili svoju ovoz. Znači, ti su faktičko od prije rata? Pa da, tu, prije rata do penziju. U ratu sam išćao u penziju, u ratu. Da, a prije rata si počeo u ratu. Ja sam radio, radio. Vidiš, i prije su ljudi išli vani radu. 80. godine počeo raditi. 80. Pa onda ošao sve do kraja rata. Ja. A Nano, ti si kod kući, o tako? Ja sam bila kod kući, krave, djecu, svekra imala nepokretnog 2,5 godine. Trebalo je to sve izvratiti. Udarilo ga drvo tu u sjeku. Ovo što je tako bukva palma. Treba to sve da... Treba ima zemlje 100 dunuma, treba kosti, diti, reti, sva što sam Koliko imala to zemlje? Imao 4 dunuma, nije. Pa ima sa diverom što je bilo, ima ono što je oko 40. 4 dunuma. Ovo to uzelo smo i od njega, pa... Imao Boga mi. Pa može se to sve stići? Moglo je, tar moglo ja. Plaćao je, Slovenija je slavo plaćao, radila se. Nije bilo prevoze, bio sam se morao plati sve, žiti. Ma ja. Morao se plati, nisim da imao svoje radilo. Pa dobro, ja, razumijem. Amo mi i sada je sijemo. I sada mi sijemo. Danas, još to je aktuelno. Isto, evo ja... Ove godine nisam usio, ali vani sam usio. Prošle godine jesmo, ali imamo ima. Je rodilo šta prošlo? Je, prošle godine rodilo, imao sam 500 kila, na jedan dom, tako nešto. I to. Ali dobro. Uzra sam imala isto... Puno krzana kod uzra. Kravno krzana. Isto imala dva taktora, puno krzana. Sa njim, ono, kako se čuli, velike? Prikolce se. Prikolce, ja. Strancama, aha. Sa strancama prikolce. Radimo mi, Bogom, imamo i PMZ-u dvi, imamo i Bosansku i Slovenu, ali mi uvijek radimo, cijel. Kumpir. Nema veze to... Ništa to nema, ja mislim da imam dvije bošće. A znaš što ti to kažem? Zato što većina ljudi koji imaju takvu penziju ne žele da radi ništa. Ma kako ne? Ma kakvi, još imam prostornik 8 metara sa 5. Šta ima u njemu, Nano? Imam se, eno, imam sa salate mladog luka. Paradajz i paprika. A paradajz sad će biti paradajz, paprika. Ja po 700 maraka dobijem samo za paradajz. Eto vidiš. Presali mi to onda. Ko ima volje, ko hoće, eto. Kako ja bez posla ne mogu biti, ne daj Bož sam da se insan oboli. Ja volim raditi. Nego da ima reste, koliko ste vi u braku zajedno? Pa bome od 81. 81. Od 81. Drugog februara. Od 81. Dobro sam čuo. Eto računaj koliko je. Pa dobro.
Nisam se ja bio ni rodio. Eto, ako ćemo, nek bude i tako, hajde. Pa, ja mislim 43. Boga mi četiri, ima. Sreća. Boga mi mašala. Nije bio daleko. Ovdje preko ova brda, noći, sad ne vidim se. Uz brda i tamo ima jedno selo. Pa 20 minuta. I tako, imaš ići. Ima ovdje gore moraš. Ideš, kaj džamija u Čelinju, to je odkaže to zove, gore ideš. U selo to. Ima jedna sva gojeta. A čekaj, niste i blizu, ono je daleko od cura? Pa nisam. Nisam, možda 20 minuta mogu do centra mlađa. Ovdje ima put, jedan pleški uz ovo se brdo, blizu ima 20 minuta. Blizu sam ja, blizu sam ja. Nije blizu to. Da. Znači, bravo si žito pa, oko da, svoje, si, kako si, kaže, lijehe. I kako se upoznaste, to me interesuje. Duga priča. Ajmo iz početka ćemo najbolje. Išao ja raditi. Ono što je za eter, tu možemo. Išao ja raditi, ja komor se ja radio tada dom u zborištu. Na rezervu voz mi pravili, hala i to je. I ja biciklom na posao išao uvijek rano ovako i vraćao se. I ona pravila halja i ja nisam nama tu stavu. Ja sam krenuo kući. Posle ja drugi dan uđem. I tako sam ih upoznao. Moao sam da ona i u tome sam i došao. Pa niste faktički ni jaško, ali dugo tu je odmah. Oćeš, hajmo. Ono, bila, mi došlo. Bila zima. Ja, februar mjesec. Dobro, vjerujem, evo, kada ste se uzeli da to sad nije bilo med i mlijeko, mislim, ono... Na, ja niste gledam, došli, na, niste ja, došli na gotovu kuću. Ja baš gledam ovo što ovih pričaju. Ovi žena što kažu... Nisam se nikad posvađao, hej, bila ona svega, ali mi sjedimo i da se dogovorimo. Sva, u svakom braku mora nešto biti. To mora pričati ako hoće i šta ja znam, u svakom braku ima sva što oni radio tamo, ja sam vamo imala djecu, kažu. Ali se opet dogovorimo i opet se fino slažemo. Tač. Nisam je razumjela, ovaj, kada sam to rekao, kada ste se uzeli, niste imali kuću. Nismo. Nismo. Sve ste i ono iz početka. Ja, sve, sve. Ovo sam kuću počeo praviti, kad sam došao u penziju. Aha, znači... Nismo staru kuću, imala sin koji je došla, imala divara i njegova sestra jedna što je ostala iza matere, u njega se oca ženio dva puta. Umarla. Umarla, prva žena. Ja došla, imala toga, i imala svekra. Morala sam i nema ko da ti pokaže, ja sam bila u oca jedina. Moja mati veli, ne trebaš ti sina po njivama, ti mjene u kući da ja nađe imam jest i to. Došla vamo, oni muški tri, ja nemam niko da pokaže. A ja od ovih svojih od komšija. Kako se si ovo, kako si ovo, sad se nastidi mnogi. Primila od njih. Pa nisam dugo ni živla, Bogom svekrom, eto, možda jedno 4-5 mjeseci, on imao tako tu nesreću i... Da, ovo što je on pomenuo. Ali je moj, moj me svekar poštivao i volio, bolje nek se on, dok počne šta, on kaže, nemoj da ga lamiš. Nemoj da ga lamiš, ona mi je bolja od tebe. Puga mi. Kako? A to što ja nisam bio kod je, ona bio... A, nisi bio tu. Pa bio u Sloveniji, bome, nemao koga posluć, nije presluć, nije na ranti, nego ja. Ja uvijek si ti tu. Pa ja imala, sam bila. Da. I bila mi ta jedna zava što je sad gore bila. Ona je bila nešto oko 6-7 godina. To je ostala iza materi. Ja sam potravljena i podrasla i udala se. To je divio isto narastu. Ja pomrla 82. godine. Ima nas četvro djece. A kad si ti pomenula da si jedinica, je ti sama bila ili bilo još... Ne, imam ja tri brata rođena i jednog nerođenog brata. Uh-huh. Ali od čera sam bila jedina. Da. Pa da, imam ja tri brata, jednog u Austriji, jednog imam u Amerike, jednog u Sloveniji, a jednog imam u Krupuja, isto sad u Pemzi. To mi kao nerođeni brat. Aha. Po ocu mi je rođeni, ali to obilazimo, odemo i tako. Ono, nema tu smetnje. Nema kako. Nema. I mi se obilazimo, odemo. Malo, mada ovima malo bude krivo. On nije kriv tu ništa. Ja kažem, ja kad god imam vremena doću i vama i njima i što ja mogu. I tako. Evo kad si ti pomenuo, kad smo pomenuli ovo da se i prije išlo vani, evo, kakva je sad situacija ovdje? Vjerujem da su svi pretežno preko granice. Sve preko granice, ovo, kako god mogu.
koje god mogu što je. Ko nisi, on nisi. Možda u nas ovdje ima evo, 5 kuća, 6. Onda niko ne drži krade. 60 kuća ovo ima ovdje. Ovo Bužimu. 60 kuća ima, možda 5 ima prazni. U nas ima ovdje puno familije. Možda par ima što su samci kao ja i on. A sve ima puno familije. Ovo je, to ima sve sinove, radili. Ali su većinom sinovi i snahe, neki su ošli, neki ostali, neki... Kao svađbu me. Ali sad isto ništa tu donesi. Ne radiš puno. U ovo 60 kuća. Ma ja. Bilo vjerovo da ima samo možda 2 kuće krave. Nema nikog. U ovom mjestu. U ovom je ovdje selu gdje smo mi možda 2 do 3 kuće. Kuća preko 50. Pa da. Od žabaka su... Eto, većinom ima ovaca više. Mogu vam neće, držati. Ima više ovaca na ovom. Ovo, samo ovo držati. Ja sam majke imala po 3. Po 4, bome ono došao kući, ono uzrat nije mogao se vratiti, bome prodavala škola djecu. I onda kako sam za ono bolila na kiču, više nisam mogla. Bilo bolan, to nije mogao starost se prodava moje. Ali imam kokoš, ne mogu djeca, gala me nemoj ni kokoš. Kokoš, ne mogu. Ome mogu. Moj djeca, viću, nemoj ništa, mamo, šta će ti kokoš? Imam 20 komada. Imam ja 25 komada kokošiju. Ne mogu ja biti da nemam nešto. Ono što najbitnije je domaća jaja. Domaće jaje, imam domaće svoje sve, krompir, grah, evo ja sijem, ne idem kroz kurze, ali ja sijem stupce i mrežu i na to sijem grah. Po 10-20 kilo meni dosta meni njemu. Ja je malo prije ste spomenuli pšenca. I pšenicu sijem 30 godine. Ove godine nisam usio. Ove godine nisam. Imam je jedno 500 kilo. Ali ima na lageru. Ima 500 kilo. Ima 500 kilo. Imamo falbu, kažem ti, imamo djecu svoju, zlatnu, dođu u poslu, ako nam zaškrepi, oni nam dadnu. Imam unčari, isto. Kad nam zaškrepi da nam manjka, oni pošalju. Od sina šestoro, od čire jedne šestoro, od druge dvoje, od treće četvoro i tako. 18. 18. Imam 12 muški. 12 muški, da. I da su živi i zdravi. Bože, daj, svačija i naši. Boga. Da, svačija. To je bogatstvo, ja kažem, iz puta, to je bogatstvo. Najveće je bogatstvo, Boga mi. Najveće je bogatstvo, tu... Vi ste tako i prije rata, lijepo živjeli. Jesko, isto, jesko. Znaš kako? Hajde, on je radio vani. Dok on radio u Sloveniji, bilo je dobro. Ja. E, dok je došao u kući uzrat, ono ufatila kriza, djeca pošla u školu, nema se, nisam imala. Imala se za lije toliko ima kako sam prije imala. A sam ja išla raditi. Imala se. Ko me god zvao, ajmo prereni sjeno, ja idem odraditi. Nije ti bilo ono mrzno. Normalno. Volio sam si, imao sam djeti, piti. E, sad. Nisam išao po... Išla sam Bogom pogađati narod, cipa drva, ja i moja djeca. I to sam išla cipati, moja djeca slagati. Ovaj mali mi je starišta išao, on je hunjak išao na kamion tavarti. Mali. Ova isto drugi je ono, ovaj stari mi više puta kaj boli me kičmo. To sve od toga, od terata. Morali smo. On došao persan iz Ljubljane, nemara teško. Morao kukući kravu i ove manje što su ostali kodnika ja. I tu. Ovo sam vajk radila. Po 10 stožina sjena sad jem. Ne moram znači, se hvaliti. A znači, bilo je onih situacija kada je malo zaškripo? Može, ovo normalno da bilo. Normalno, pevđe nama nije bilo. Bilo pevđe nama, ja, reći, ja. Čigo nisam bio, nisam spimao. Kravu prodaš i nemaš je više. Dobio, nema, to je to. Nema jednu, dobio isplatu da isplati me firmu i oni će primiti isplate. I onda ja će nam penziju. I tako sam. I kažem ti bilo. Znači ste mi koliko vi imate godina? Pa ja sam 62 godište i oni što. I još jedno. Ona je... Pa baš sam se iznenadio kad čovjek reče da je penziji. Ja sam u 9. mjesecu. A ja u 8. Ja u 8. na 9. rođena. Mjesec danas varija od mene. Dragi Bože. Dobro, kad si pomenula malo prije, bilo je ono, kako možda se... Možda ne bi ja došao ni u pijenu da nije rat nastao. Jer rat je nastao, pa firma svaka sa rasumirala. I onda je kako mogu nakvatirao pijenu. Bilo ono trzavica. Normalno, bilo je toga. Jel funkcionišete, 40 i... Normalno da je bilo. Ali sa sve mora dogovoriti i u svoj djecu. I naljutiš se i sve, ali kad dođeš među onu svoju djecu, prođe je ljutnja i silamo šta nekom priča šta hoće, šta, neću ja svoje djece, ni normalno.
Malo pomalo i hvala Boga, sad smo ostali, sad ne imam nikakvih problema, sa kažem svega, ima jedino eto malo na zdravlje, oba dvoje. Šta je sa zdravljem? Dobro, ja sam pjesao kičmu i... Mene kičma i kuk. Ja. Ja sam trebala persati, nekako to ne smijem. To... Pa ću morati to sve gledati kako da odem gat, malo te to banje probati, to... Disko šum od kuka, kao to. Ali... To je nama to ja kad radim, to jedino malo na večer mi popije tabletu, prespavaj ujutru i opet za poslom. Kao da se ništa nije desilo. Kao da ništa nije desilo, ja kad idem, moraš usjeti, imam od baš, imam tamo, imam baš će Haman dva dunuma. Pogodim. Haman dva dunuma. Haman dva dunuma, baš će sami. Ko već u kući jednu oko? Tamo sam u 20 vješika i odplaniram bar još jedan 10. Ako niste dulje. A vas dvoje sami? No, dvoje sami. I sve se to sad može Sve se može. Sve, još nas dvoje kopamo. Sve se to može, fino. Mi ujutru ustanemo, dočkujemo i odemo dok ne ugrije. Kad ugrije dođemo, razladimo se, ručamo, ospavamo dok je sumu, dok ne zaladi i opet predužimo. Puga mi. U prostorniku isto mi pomogne, kad se veže prdajz ili nešto isto. Što god treba mi pomogne. Kažem ti, ja za prdajz i papriku preko 600-700 maraka dobijem. I dolazi ljudi? I nema tu sirotinje, dođe, ne mogu nateći. Ja ne mogu jaja nateći. Nema hama tri kuća i kokoši. Pošle mene, a pa 10 je kuća i više. Vjeruj meni. Niko ne drži, a moram svaka nešto, niko ne drži. Kaže, ne šta će mi koliko, aj smrdi usrla. Meni jedan dan jedna žena dođe, veli, žena draga, u tebe se kokoš ovdje pod balkonom. Neka je rekao, ja ću to oprati, ali rekao, nako sama no tam doći ti mi tražiti jaja. Kad dođeš, ja ću ti smrdi, brate, jaja, kako to? Kokoš košta, normalno, ali ona sebi zaradi. Ti predaš ona jaja, ti ćeš uzeti sebi, na primjer, uzeti ćeš njima hranu. Ako ništa drugo. Ništa drugo. A šta je drugo? Ostane u nas lik to i mrva i toga što ne moramo pojesti, ide njima. Ne moram ti samo pevdinice. Imao sam i više, ali psi ovi hodarski. Imala sam ja preko 400 komada. Pa, pusti sa, najde pa. Onda bela, ja. Ma ima neki pasa, ne imam ja pojma, bilo je neki deceptor. Sad se različilo. Ovo sam ja sad zagradila žicu. Zagradila žicu i tako. Ali pustim ako malo u danu, da jedu trave. Kad se zatvorete, šta bi je nusi, znaš. I onda malo ispustim, ima trave, zelenu, ona tu da u kukući ima, to je sve moje. I kažem ti, nema danas sirotinje, ja prvo kažem o sebe, kogod se zdravi može raditi. Slušaj me, da je bilo ko što sadena, kad sam ja svoju djecu rano. Nije bilo mali na ovih sadi ko sam. Imaš malne, imaš krastavce, narod moli Boga da dođeš. Neće niko. Neće, evo mi, ja molim, ja sam sam kad treba kopati. Neće. Ja iza hoda, koliko mognem kopati, toliko ću usjetiti. A kad dođe meni, ja ću ga i dočekati. No, monak mala kazni. No, monak mala kazni. Da će onome ko nema ruke, ko nema noge i ko baš ne mre raditi. Evo mi imamo vam gori jednog, naravno. On ti njega znaš to. Ima tumor na mozgu. Radi odnesem njem, kupim, nek jede, pije. Da ću ti. Neće da narod da radi. Moje su djeca... Ne znam što da ti kažem po tom pitanju, zaista. Moje su djeca, evo znaš, sve selo, kad su bili, kako ko je raslo, oni su sebi zarađivali teke u školu. Zarađi u mene jedan, naravno, bio kod ide i na one, unosio im drva, kad mu dadne Marko dvije za najsendvić u školi, koda mu je dao 50 maraka. A sad neće, ni za 20 eura dođe, kad bi dao, ne znam kup, neće, ne moraš naći, kako? Nas smo dvoje sami, nam baš treba ovaj pijaz, ono, platli bi. Ma nema to, ne. I zato kažem, nema sirotinje. Ja gledam, oni stari po 70-80 godina rade i siju. Oni žena. Ja češ si bio kod njega. A ovdje mlada, samo postao. I nije mrsko im. I krave, i ovce, i sve normalno, i plastanike, i... A ovdje neće. Kaže, ne mogu zorati. Pa ima ljudi koji će ti zorati, ali ajmo nešto pomogni. Ja. No imam džubra, pa da će čovjek i džubra, jedno čovjek ima 50-100 komada ovaca. Da, eno, meni je dočeru traktor džubra. Dočeru, ali hajmo pomogni nešto u radi.
Usluga za uslugu. Normalno, ne moramo ti da drobi. Bare da koje se izađu bare. Ja, mi smo dali travu svu za džubre. Vi bare da ovo. I ovo ceću. Neće narod da radi, ovaj kaže. Umna dječaci kažu, mama ti se griš. Neće griš kad ja znam. Hej, nisam ni ja imala. Ko što no, nisam imala. Ali nisam ni pročija kuću ošla pa rekla, hej, moja djeta nema šta jesti. Zavrni u kave pa će imati. Malo prije si nam rekla kad se to i desilo, ta situacija, evo. Ustala si, otišla si sebi za rad. Normalno, išla sam po Lubardi, sve Lubarda zna. Svojom gdje odem, pogodim se, umjesto ja odem žensko, pogodim se, 20 metara drva, pogodim i to orava se, one naravno frgate za 50 maraka. Isipam i svojom djecom odem drugi dan složim. Ali nisam ni počela vrata ošla. U mene ovaj stari završio vrtinarski tenčar. 12 godina išao u školu. Ovaj mlađi je završio za trgovaca. Ove male su pošle u srednju trgovačku i nisu ščela udala. Saj nekas. Ova najstarija nije preto. Ona 4 razreda nekako slabo učila. Bome i ono rad stego nisam mogla svi u školati. Da, nema, kakva treba, situacija treba, bila. Knjige, treba obuća, treba 7 km do obuđima pješke. Pješke. Ne mora, ne mogu nikako. I nisam tako... Kažem ti, kako se koji podizali, tako su sebi jadni zarađivali i ja sam njima, ali nisam ni prečija vrata ošla i rekla, hej, ja nema, i nema ono moja djete. Mene bilo sramota otići na Facebook se objaviti, moja djete nema šta za novu godinu, ima kruha i onda mora imati nešto. Ne znam, ne znam stvarno šta je ovo, šta će ovo biti, ja to nemam pojma. Samo znam reći da nije dobro. Zato sam ti malo prije rekao, ne znam šta ti kažem. Ne znam, ne znam, Bogom nije, ovo nešto nije dobro, ne. Onda narod neće ni da sije, ili šta ima kupiti. A ovo juče ja ošla ubožim, oni pobožim, traže, niđe kumpira nema za Simana. A ja sa smijem, vičem ono jednoj. Dakle, neka je breta da hoće biti 100 maraka ova žaka kumpira. Ili 100 majka, pa kako ćemo kupiti? Pa uzite! Usije 2-3 beške, ili meni dosta, ima kupiti. Ako je paprika, ima kupiti. Ima Bogom kupiti. Ali kad ti sebi svoje bašti... Drugačije, drugačije. Drugačije, ma znaš šta je? To se tiče... Ja ništa ne kupim. Ni salati, ni kompotove, ni... Sada samo ulje i sol, znači ono sve imate svoje. I kafu i mlijeku. A ovo ostalo, ono ja sad imam mlade salate, mladog luka. Imam svoje jagode, imam svoje kupine crne, imam onu, kako se zove ono crno, nema ne čega nema. Aronije, šta je? Aronije, imam aronije. Znači ja imam sve svoje. Ja sam jedan dan, čitav dan pravala plivjeć jagode, one niske, imam. Znači ja svoje sve imam. A kad spomenula jagode, su tu ovi u plasteniku ili vani? Vani, u plasteniku, jedna ona se zadavljela. Samo tako. O, sad će one ako mogu one plastenik ići, mogu i vani. Mogu u plastenik, ali na šta? Bolje, jel da? Bolje su vani. Ja to ne neću prodavati. To je jednostavno vi i sebi. U plasteniku jedino moraš da imaš brže. Ali ja neću, ja to samo za sebe i za svoju djecu. Ja to neću. Ja u plastenik dam onu salatu, dam luk, to. I sad će biti čupanje. Daj, prodaj papriku, krastavac i to je to. Ljepota. I to je to. To je divata kad uniđeš. Znaš šta je? Mislim da bi spavala u njemu kad uniđeš, ona lipo mriši. Ja ne špricam ništim, traktor ovaj učevi džubra i žaru kiseli mi. To koristiš protiv ovih nametnika? Samo procijedi mi dam u baču. Ma to... Bolje rasti. Ja ništim ne špricam. Ja neću prodavati da kupim nikako dok ne pute moj. Meni djeca dođu kupe, šta je to? Neko žilovo, neko, šta je to, Bože, trava ginuti. Nemoj mi rekao. Ne liči na sebe, samo oblik paradajza. Nemoj da kada ko kupi u mene, kada dođe ono toko, jogu. Jete dok ste tu, dok podje, to ide za vama ili u smeću. Ja neću, ne. Krastavac. Ja jutro vaš ubužim. Gledam brečo, krastavci. Koji god dijeneš, on je mekan. Tu nema, ja mislim da ti jedan kilo rekao, pa ću sebi... Kad iftar bome niješ, on je sve jedan kod je unutra gniju, lipo ono diši. Nećeš ako bome ti iđe uzet ćeš ti kad budu tvoji. Nećeš ako bome. A siješ i to, naravno, u paradajzu.
Ima i toga. Imam ja to sve, sine. Ja to vani... Ja po vani umim imati... Pa sad ti pričam, usijem rodakve, po 100 kila prodam. Koraba, rodakva... I rodakva ide, ko djeca išu u moru. No, narod kupuje to, ode... Mrkva, isto mrkva. Mrkva, sve ja tu prodam. Ja, što prodam i bači, ja sebi uzmem žak šećera, uzmem kartona ulja, uzmem sebi soli, uzmem sebi što mi treba u kuću, a penziju ostavim na stranu. Reci mi, kako ljudi znaju da vi to sve imate? Pa znaju kad... Pa znaju, ja većinom objavim na Facebook. A, ja sam luka, bijelo, možda ne moraš vjerovati, po 3-4 kila prodam. Znači, ove sam godine 10 kila ga prodala. Ali sam sada rešila da ga ne cijet nikako na muku. Treba to kopati. Treba poslao kod toga. Treba to kopati, znaš, to nego ovdje kad posiješ tu sam, upliveš ga 3 dana prođe, ono je Petrava trgne. Puno to rimo. To je zbog toga? Ja, pa da, ja onda rekla ovoj svečer, gdje ti si ne usi luka i okopaj, ti si opet mlađa. Ja ću tebi dati vam dole paradajza. Uzela sam luka crvenog sada da posadi. A ja ću vam dole grah i ovo što je lakše kopati. Jesu jaja poskupila? Pa dođe ti kod mene 30 komada, 15 maraka. Aha. Pa sad od koji imaju, nema tri kućke. Tu je to, tu je to. Pet maraka, pet maraka dođe da. Kokoš, ali opet nekom je skupo. Nije lako držati zato što... Opet nekom je skupo, kaže ovaj, da mora uzela bedeli 100 maraka za 10 komada. Oko kokoš isto imaš posla. Ima, to moramo priznati. Mora čuvati. Drugo, znači kaj moraš garanti. Ako uzmeš ono malo pile, treba tu otračuna. Hrana, voda, onda ljeti to ume, kad ugrije i one uši se pojave po čumasima, imaš ti tu posla. Ali ako ne moram nikome objašnjati, moram ja nikome ni prodati. Imam svoje djeci, podijelim svojima, ne moram prodati, ne ovisimo to mi. Ali ne dam ni džabe. Ti si mladi, moraš imati. Ima par kuća, mladi, imaju gdje i čumasa praviti, ali neće, onda sa tim bokliju, kakvi. Moguće. Prije rata je toga bilo, mogu misliti ovdje. Svaka kuća. Prije rata, znači, nije bilo kuća, nije imala koliko. Nije, svaka kuća je imala po 20 komada. Pa, ja sam umla imati, ne moraš mi vjerovati. Evo da, znaš šta, ja sam umla imati po 50 patke. Po 50? Po 50 komada. U mene ovdje voda. Pa ja još sve im tu. Ali je problem što u mene sad imam jedan čumas manji i samo su tu kokoši. Sad treba napraviti još jedan, nemaš ti zmija kad imaš patke. Gdje bi oni... Pa da, gdje bila? Gdje bi one same, jer one nanose, ležu, ne mogu biti kokoši patke nikako, ne mogu. Ja sam toga, karim ti, ja sam svega imala. I svega sijela, imala, nema. I oni gdje mogu naći, gdje ne mogu... Baš patke oni? Aha, patke, pa da. To su one crno-bijele, jel? Pa da, one šarene. Šarene. Crno-bijele ove, pa da. Dođu ovdje, u vodu. Kod ovoga mosta, u krsti. Uvod Indiješa dolaze, ja gledam juče došla pa se kupe. Evo ovako, da ne zaboravimo, ovaj musav ima jedno značenje, hoćeš nam ti ispričat? Kako? Hoće, to je od moga svekra. On je bio hođa i učio taravije po, uz Ramazan u Čaglici, učio o svađe. Koga Črvarev, god zvali, Črvarev. E, ovdje. I ovo je... Po sjelu, u ovdje, Musav stara, ostavio, znaš kome. Njegov otec, ovaj brat, isto. Se rado u Njemačku. Imam starijeg sina. Kad sam sa njim bila trudna, on je mene zadužio. Mm-hmm. Zna, ako ja umrem prije nek što ti njega rodiš, hoćeš li mu naditi ime Ahmet. Mm-hmm. A to je Ahmet njegovoga brata. Ime. I bome Bogu, hoće, on je živio, ja sam malo grodila, moj Ahmet imao 2,5 godine. Kad je on... I on je rekao, nemojte ga bacati. Ako ga niko nešću, da primi, pa ako mu čedne moj Ahmet, podaj mu ga. Ahmet mi kaže, moj mama, gdje će njega u Ljubljanu, kuću ga djeca, to, puno djeci, neka ga tude, pa nek stoji. I njegova je torbica, i ja to vajk čuvam, ja to ne dam. Imamo zbiljem njegovi, tamo njeđe pasoš, toga je Bog. Pa, je bio, će biti zato u Njemačku. Ovo je moga svekra. Ja da prvo kažem, ne znam učiti arapski, ali ja s njim proučim, ima prevod. Ja s njim proučim, a ovo ne znam.
Neću reći da znam kad ne znam. Evo vam mogu sve. Koliko je on star, to sam Bog zna. Taj mu ne znam, bilo je njegovih knjiga. Preko 30 komada. Ja sam pitala hodu, gdje ti meni kaži šta da ja radim. Kako star ovaj kuran je star, ja mislim, jednu 50 godina. Kako je dobar u našu kuću. Jel, kako je došao u našu kuću. Aha. Ima više vas. Ne. A više ima kako je stara, kako je došao u našu kuću. 50 Aha. godina je već u vašoj pa kući. Da, pa da, pa ja. Točko. Onda možeš zamisliti. Iz njega tamo. Otec učio, pa moja, moja sestra iz njega učila. Isto. Ovo što je u Srbiji. Jedna. Još sam ja knjiga odmah u džamiju. Vidim po listovima da je on dosta, dosta puta čitan, odnosno učen. Jes, jes, aha. Je baš ti vidi po listovima ovdje. Jes, jes, moje. To je moj sekre. On je išao u Taraviju, klanju, bio... Klanju ovdje u kuću. Učevan čovjek. Bio učevan čovjek, ali je imao patnju, ne daj Bože nikome. Kako je patnju? Sad treba svega i tako, toga je. Znaš šta će od toga i preminuo. Znaš šta će tebi reći? Sine, on je živ gorio. On je bio od pasa dole, nije znao ništa. I ovaj bio u Sloveniji, imam još jednog divara. Jedna noć ja dila sjeno i morala se zaspala, nisam čula ništa, ni dijete kad je plakala. On je mene viku, ja sam ustala, ko da sam sanjala da me neko viči. I on mi mene bo zvao da ja njega ustanem, on je imao jednu svoju fatelju. Mm-hmm. Kud se nije mogu nagibati, ni tamo, ni vamo, ja ustanem i njega dignem na tu fatelju, zato sam ja se ne bolo. Na tu fatelju i naložim u vatru, veli, haj ti s nama, spava, ja ću sjeti. Meni nešto zakadi, zasmrdi, ne daj, lipi, Bože, ko da njeđa haljinče. Meni nama polo na pamet, imam ja u stara kuća, imaju one drvene stepance, mm-hmm. gore na tavan da se nije krov od njegove peći. Nije. Ja tamo u sobu kod njega, kad sam unišla. On je hudnjak, kako mu je se noga otisla ovako uz peć, u njega su svi prštit gorli. Oj Bože. Ja onu stolcu vamo i sutra dan zovnem doktore, doktori dođu, previju to. Moj si, 2,5 godine, ne daj Bože, ko bi me sutra ubio na kje muke što je on imao. Ne daj Bože nikom. Da sam ja za te 2,5 godine, nisam se naspavala, nisam samo uštio očima ono, aj pomaga, ako doktor danas ne dođu, noći nema spavanja, aj čera ima ovdje jedan bio čovjek, Bog mu džena da on je umro isto. Sam je puta ušao obužim, pone injekcije, ovako se presjeću i on to popije i to mu ublaži bolove. A to kad je on zapalio, je li on tad bio nepokretan? Nepokretan, nepokretan. Nije ono mogao sad ni da se ono... Ništa, on do... Pa sad ono... On je ovakaj ja kad je sad... To kako ga je drvo satralo, tako? Pa da, vidiš ti, ne vidiš ti da si došao da... To je strana ovako, a Bog hotio drvo sa krilom uze stranu. Vi bukve vojsko pala nije stranu. Eto. A ova sveća najdeblja pala, ovo sa gor pa ovo. Mm-hmm. I ona po noj, po noj je nakon pan skizano. Njega vuklo ogranak. Tude je bio moj brat. I bio taj sa sjekom. Njega ni nikako ni sam njega samo pokud cijela gran spukljika. I njega satrlo. Uglog ga 10 metara ni zašlo. Ne daj Bože nikom. Sako je ga satrlo, sve ga ne daj Bože nikom. To je sve podao sradu. Tam je puta moja zava ta hajro valjala, nikad je zaborati neću. Dođi haj. Znaš šta, ja sam njega kupala, raspravim kupam on reći kogodina. Ta sam spao, vjeri da me moja snaga kupa, imam jednog divara. On ko bio lud, mad, haj. Ma ja. Ne, ja to nijemam vremena, ja imam posla, ja... Ja ovoga korkomšiju. Karim si 2,5 godine. Ja sam njega tako služila. I zadnji put kad ga počelo za Bihaćevo, meni kaže, snaho. Mnogi put sam ti veli ja i apsovo i da galamio u huji. Už ti meni halalotir, ko babo, ja tebi sve halalim. Neka ta veli da Bog da imala prespala se, da Bog da veli kud odla, odla veli da te bom zlat. Hvala Bogu ja to imam, svoju djetu dobru. Faktički eto obistinilo se sve ono što te Bogu sinu zataš. Bogu mi jes, ali se jes ispatio, a sve krve nisam zato, sve krva je umala. A ti si faktički bila tu s njim non stop? Ja sam non stop, pa da ovaj je bio u Sloveniji, dođe u 8-15 dana, bome ja sama, ona mala isto bila, nije mogla. Ja sam sama digni ga, spustio, kreni. Danas nekad po 5-6 puta izvučio ne. Nije to bilo ni mašina, već mašina ko sad. Kad naravno izvuči,
vamo dolo od navu, imam ja vamo dolo vodu, pa razbi led, pa oni haljno i u toj ledenoj vodi operi. Pa unesi, pa otkuhaj, pa opet ona isperi. Ne daj Bože nikome, ne daj Bože. Karim ti, ja sam sad sigurno propastla što nije. Tako me to zadeslo sa njim. Ali opet kaže, kad je umro, volila bi da je živa, kad se patio. Hvala Bogu, nek se mora umriti. Ima i to. Hvala Bogu, nek se mora umriti. Kakvi? I kažem ti, hvala dragom Allahu. Samo da nam, dragi Allah, da zdravlja. Imamo svoje primanje, ima slovenske, imamo ove nešto bosanske, ima on svoje. Ja se nisam držao krave. On je držao tri krave. Ja. Kad je prijegli, ona došla. Ja sam čuo te krave. Išao još kod čuo krave. Isto. Ja. Muzo. On muzo, muzo ja. Isto. Ništa nije bilo. Ti mu umarlo 10 godina imao kad je. Ja sam 10 godina. Isto rastao bez matere, sa njim sam bio. Išao u školu i tako. Školao se. 4 radosne škole imao. Brat onda isto i ovim u školu se. Ova sestra bila najstarija. Isto. Ona je išla prije nas u školu i tako. Držao ovce. Držao ovce, on isto. Držao ovce? Pa da, ovce, krave, oni držao. Evo, ako obzirom da će ovo biti jedno iznenađenje za vašu djecu, možete da ih uputite im selam, pozdrav. Pa salamila bi svog sina Ahmeta, čerku i ona u Sloveniji, i njeznu familiju, sina i snahu, ovoga sina u Austriji, ove isto dvije što su ovdje u Bosni blizu mene, posebno salamila svoj unčad i svog unuka Kemala. Ne. Kojega volim najviše na svijetu. Jer oni ne znaju da smo mi ovdje došli pa i da smo s njim. Poslamo bi svoje komšije, svoje zave, djevera i tako. Da mi budu živi i zdravi. Ja se naravno vama zahvaliti, pridružiti se lijepim željama i selamima svakako. Hvala vam za ovaj. Hvala i vama kad ste došli. Hvala sve. Kogod, sluša me. I svi u... Cijeli svijet samo, eto, skromno. Hvala i vama, poštovani gledalci. Evo, do naredne priče upućujemo i vama lijep selam i pozdrav. I da i opet dođete. Ako Bog. U danu. Pa da u danu da možemo snimiti pa svakako da malo. Da vidite. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.